nas nazad. Naravno, vreme je za naše goste. Današnji gosti su glavni fantomi opere, pozorišna predstava koja je premijerno prikazana pozorišta na Terazijama. Sa nama danas glumac Slobodan Stefanović. Dobrodošao, Slobo. Hvala ti. I pevač Dušan Svilar. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste se naspavali? Nikako. Ko još spava danas? Ko još spava danas? E, u stvari zapravo ja sam stvarno se nisam naspavao, ustao sam pre 15 minuta, ali nismo imali majke, mislim, ustao pre 15 minuta. Ali bila je, moram da preporučim to stvarno, ono, kao sad digresija mala, ali gledao sam Gučijeve, bila premijera juče i sad kao stvarno je super film. Ti si ti među prvima gledao, danas je za nas, kao što kažu, za ostale smrtnike. Juče je bila premijera, tako da eto, kao ekskluziva, stvarno je mnogo dobro Ridley Scott uradio film. Evo, bila ogromna gužva. E, pazi, nije bila gužva, nije bila neka velika gužva, poštuje se ono COVID, sve, mesta, ovo. Šta ima jedno mesto kao razmak i to? Ali znaš šta mi je ono, da, ali znaš šta mi je bilo fascinantno? Lady Gaga kako glumi. Da. Ljudi moji, dakle, ja nisam verovao da žena je toliko napredovala za tako kratko vreme. Da ne pričamo o Asovima, Al Pacino i ostalo. Stvarno, film za pogledati. Mala digresija, izvini. Neka slobodno. Ovo sam rekao da večeras odem. Ostavio mi domaći zadatak već od ranog jutra. Da, da. Tako je, večeras Gučijevi. Moramo da gledamo. Recite mi, kako je prošla premijera prošle nedelje? Kakve su vaše uloge? Kako su komentari publike? Uzbudljivo je prošla premijera. Pa, znate kako, evo, ja ću se u stvari osvrnuti na ceo proces. Drago mi je da se premijera uopšte desila, iz razloga jako je teško raditi pod ovim okolnostima. Non stop neka testiranja, neko bude pozitivan, neko je bio pozitivan i tako dalje i tako dalje. Onda se premijera, hvala Bogu, nije odložila. Nije, da. Bez obzira na sve poteškoće koje smo imali. Tako da drago mi je da se premijera desila i da će konačno sad ovo moći da se igra na repertoaru. Krenulo je. Pa, da, a kakav je odziv bio? Pa puno. Puno. Publike, pa mi imamo problem sa publikom. Pozorišna na Terazijama je uvek puno i mi imamo problem sa tim što nemamo karte. I srećom je tako i nekako smo se vratili na velika vrata sa predstavom Flashdance. To je bila ta naša premijera prošle nedelje. Da, Flashdance. Flashdance premijera. Tako da, dugo nismo imali, i zbog korone i zbog svega, nismo imali tako jedan veliki spektakl sa kojim možemo da se ponosimo. Radili smo ga dva i po meseca sa rediteljem Vladanom Đurkovićem. Njega moram da spomenem zato što nekako retki su reditelji sa kojima sve to tako teče. Znaš, meni je sam proces sa Đurkovićem bio izuzetno lep zato što je atmosfera na predstavi bila dobra. I nekako kad ti je atmosfera na predstavi u izradi, u toku rada dobra, onda nekako i krajnji produkt uglavnom bude dobar, zato što iz dobrih stvari nastaju dobre stvari. Njemu sam zahvalan što je to priuštio i Milici Cerović koja je napravila zapravo spektakl od baleta i ja bih rekao, kada bismo postavili sve glumce po strani i sve pevače po strani, ja bih rekao da balet zapravo ima glavnu ulogu. Jer je fenomenalan. Živi taj moment. Dušane, kako su izgledale probe? Da li je ovo vaš zajednički projekat još jedan u nizu ili prvi? Ovo je drugi projekat koji radim u pozorištu na Terazijama. Sa Slobom? Sa Slobom. Ne direktno, ali da. Ne direktno, da. Igramo dve fantomske uloge. Fantom iz opere, on je fantom, ja sam fantom. I on je fantom. I ja sam fantom i ti si fantom. I mi smo fantomi. Da. Tako da, ono što mogu da kažem, stvarno konstruktivan je bio ceo proces, što je najbitnije. Eto, sklopili smo neka nova prijateljstva, upoznali smo se sa nekim novim generacijama, mladim generacijama koji su jako talentovane i koje će tek da se pokažu na sceni. I drago mi je da ljudi nastavljaju da rade na sebi. Znate kako, posle dve godine pauze, da kažem, od korone, pa da se tek sada vraćamo, da kažemo, na scenu, drago mi da su ljudi ostali u kondiciji. To je možda najteži bio moment za sve nas. Kao dve godine, nikad ne znaš kada će da krene, kada neće. I eto, desilo se i sve te probe koje su zaista bile, da kažemo, naporne. I zbog testiranja, i zbog svega toga, realno imali smo sigurno obavezu više u odnosu na pređašnje stanje pre pandemije. A recite mi, koliko se pevači i glumci razlikuju? Koji je to nit koja spaja te dve profesije?
Pa scenska je umetnost, tu nema šta, mislim, ono kao... Izvođačka je umetnost i u istom smo sosu, tako da se kaže. Ali ima jedan kuriozitet koji ja moram da kažem. Dule je došao kod nas u pozorište pre 2 godine kao honorarni saradnik na Fantomu iz opere i radili smo zajedno Fantoma iz opere, ali od ove godine, od pre nekoliko dana je Dule zapravo stalni član pozorišne terazije. O, sada smo na istom. Bravo. Jeste, i jako nam je drago zbog toga u pozorištu, zato što stvarno Dule ima vanredan glas i neko ko stvarno zaslužuje da bude kod nas u ansamblu. Da. Meni je svakako velika čast biti sa ovakvim umetnicima u takvoj kući, da, i imati saradnju sa njima i nadam se stvarno u budućnosti nekim velikim projektima gde ćemo moći da predstavimo nešto publici i novije i nešto što se i nije igralo. A nešto možda i što će da se obnovi. Pa ajde, kao u kafani. Ja, ali voliš ti da si namešten. Znate šta mi interese? Sedim kao u kafani. Znaš šta, opušteno kao u svoj dnevnoj sobi. Možeš, ali skroz uopšte nije problem. Ne, sve okej. Posle ću da se vratim na tu temu izgleda. Znam da Sloba voli na tu temu da priča i kuvanje i treninzi. Da, kuvanje, treninzi, da. Instagram, sve što pratim i vidim. Htela sam vas pitam, mi koji gledamo iz publike sad celu tu predstavu, kako izgleda iza kulisa? Da li postoje neke, na primjer, neke zanimljive anegdote ili neke priče koje se dešavaju na probama koje su zanimljive koje bi mogli da podelite sa gledalcima? Verujem da to ima urnebesnih sada nekih komičnih situacija. Pa ima situacija. Recimo kada se ne ugasi bubica. Kad se ne ugasi bubica u sred fantoma u nekoj užasnoj sceni, teškoj sceni, onda čuješ Ljubu operskog pevača koji naručuje picu iz kluba gore. I molim te, ali imaš ono, ne, proja, jel imaš ono proju, molim te, sa paprikom? I čuješ sve to publika, znači, španska pita neka je bilo u pitanju. A ti na sceni kidaš se fantom, ne znam. Da, da čuješ ono kao... I molim te, li imaš onu proju sa paprikom? Joj! Verovatno. Desi se, ali to je dokaz da je sve živo, tako da... Da, da. Nema laži, nema prevare. Da. Sve se dešava tu i tako. Mislim, meni su stvarno najzanimljivije te scene, realno. Kako ne? Kada se ne ugasi bubica i uvek baš tada se izgovori neka glupost. Inače ne, ali ta u tom momentu mora. A koje po vašem mišljenju su dobre, a koje loše strane? Ja imam još jednu stvar koja se desila, ali ne znam da li to da izgledam. Ajde, ispričam sad, nema veze. Nema veze. Ne, kao pevaš nešto i samo čuš vrata, otvaraju se. Škripe. Pa se zatvaraju vrata, škripe. I onda čuš pšš. To je samo dokaz da su bubice kvalitetne i da im prijem ide. Imaju dobar range. Imaju odličan prijem. Reci mi, koje po vašem mišljenju, vas dvojite što mislite, koje su dobre, koje loše strane glumačkog posla, glumaca? Koga pitaš? Obojicu. Ko hoće prvi? Dušan, ne hoćeš ti? Pa evo ovako, ja bih prepustio to njemu da kaže, zato što on je prvo što je on mnogo duže u tome, a sa druge strane, sigurno do sada već zna koje su mane. Ja znam koje jesu mane u odnosu na one koji se bave muzikom, recimo da nemaju uopšte interpretatorska prava. Mhm, jasno, da. Znači mi imamo interpretatorska prava kada snimimo pesmu, postoji Soko, je li tako, pa za autore, postoji prava interpretatora za izvođače. Oni recimo to nemaju, koliko znam, vi to nemate. Nemamo, imali smo recimo, RTS je plaćao interpretatorska prava i to je plaćao za velike i za glavne uloge u serijama koje radiš i tu si dobio neke tantijeme, mišljamo, to ne postoji kod nas. Ali kada pričamo o dobrim i lošim stranama glume, i glumačkog poziva, u stvari najlošija strana glumačkog posla jeste čekanje. I zbog toga je gluma jedan težak posao, zato što ti stalno čekaš. Čekaš na uloge. Da li znaš šta čekaš?
Pa čekaš uloge, čekaš da te se neko seti, čekaš da ti neko dodeli neku ulogu, čekaš da ti neko nešto da i tako dalje. Ovaj, šta je glavni faktor tu? Da li da ti možda neko poznanstvo ili konekcije imaš? Ima ili... tu svega i svačega, znaš. Ima tu toga kako te vide reditelji, da li te vide za određenu vrstu uloge. Absolutno. Ima toga s kim se družiš, ima toga da li si se zamerio s nekim, ima toga da li si u određenom kružoku ljudi koji radi određene projekte. E sad, ja ne bih rekao da su, često se priča o tim glumačkim klanovima. Ja ne bih rekao zapravo da su to klanovi, ne bih ih tako nazvao. To su jednostavno ljudi koji su se okupili, koji imaju iste ili slične ideje, ista ili slična mišljenja i dobro rade zajedno. I onda nekako kad ovaj stvaraju, već se kapiraju. I mnogo im je teže sada da uzimaju neke, što je pogubno naravno, ovaj, ako je na duže staze, mnogo im je teže da uzimaju nove ljude koji će sada da se... Naravno, već znaju naš, kako već znaju. To ti je kao, ono, evo ovdje smo svi na televiziji, kao, ej, daj mi onog kamermana, daj mi onog, daj mi ovog iz režije, daj mi ovo, daj mi ono. I onda znaš ljude koji se već dobro kapiraju i dobro ti ide projekat. No. Tako da, ovaj, eto, to je možda ovaj, loša strana glumačkog posla, čekanje. Mm-hmm. Dušane, a kada je u pitanju muzika, sada tebi se svašta izdešavalo od 16. godine kako si u poslu u muzici, popeo se na sam vrh. Koliko je to uticalo na tebe kao mladog dečka, mladića koji ulazi u mašineriju, estrade i svega? Ja mislim da je mnogo lakše kada uđeš mlad u sve to. Prosto sve ti to deluje kao igra, sa 16 godina, super je ono, mislim, no. Ideš u srednju školu, jel tako, družiš se sa drugarima, skupi se jedan autobus gde dolaze svi da te podržavaju svake nedelje, da navijaju za tebe, njima to svake nedelje ekskurzija. Da li je to tebe promenilo kao ličnost? Pa znaš šta, ja ono što mogu da kažem, ja sam uvijek bio okružen starijim od sebe, ovaj, od kada sam ušao u posao i to je nešto što je uticalo na mene svakako. Mislim da sam neke stvari saznao pre vremena. Pre nego što je to moja generacija zapravo prirodnim putem, da kažemo organskim putem ovaj, saznala, ali ovaj... Prosto, eto, to život nosi, mislim. Neko pre, neko kasnije. Ali ja ne vidim ništa loše u tome. Apsolutno ništa loše. Mislim da čovjek treba najpre zapravo da se oslobodi te, ovaj, kako da kažem, iluzije. Treba ući u realan svet što pre, kako bi mogao da se gradiš. Jer... Što si duže u nekom začaranom krugu, to će biti teže. Da. Tako da, ovaj, mislim da svi koji su ušli rano nisu pogrešili. Da. Slobo, tvoj show je isto volao da se vratim da povežemo i tvoju glumu sa kulinarstvom. I, dobro. Kao i ova moja kulinarka koja pravi... Samo moram da te prekinem, on zaista ne glumi da kuva. Ja sam bio kod nje, ja sam bio kod njegove emisije, on stvarno kuva, za divno čudo. A ti kako si se pronašao u kuvanju pored glumačke karijere? Ja, znaš šta mi je stvari bilo najsmešnije kad me tako bake, izvini, volim da te prekinem, ali kad me bake ovaj, sretno na ulici, kaže, sine, kaže, ti to stvarno kuvaš? Ja kažem, pa gledate emisiju, ja stvarno kuvam 30 minuta, skuvam sve sam. Ovaj, jer ne mogu da ljudi povežu to kao, kako sad ovaj glumac kao to tako dobro kuva? Ajde, sebi komplementiram, ali stvarno, posle 600 emisija koje sam uradio, stvarno, naučiš da naučiš da naglasim, to je tvoja autorska emisija od 2017. godine, Mr. Kitchen. E, jeste, da. I sada Gastro Maestro. Pa moja autorska emisija gde sam zapravo, ovaj, kažem ti, ugostio, ja ne znam, preko 400 ljudi, napravio preko 600 emisija. I ovaj, nekako sam ponosan na to, zato što prosto ja sam bio ubačen u vatru. Bukvalno, kao javna ličnost, relativno dobro se snalaziš pred kamerama, možeš da pričaš. Ovaj, aj da praviš autorsku emisiju o kulinarstvu. I ja kažem, može. Ja pojma nisam imao šta je kamerman, šta je gore veliki brat koji mi nešto priča. Znači, ništa. Ja sam samo ušao u studiju i bio u fazonu kao, aj krenemo, sad ćemo tako. I onda sam... Čekaj, to je improvizacija, nema pripreme i svega. Ne, to je velika priprema. Ali u smislu, u tom tehničkom smislu ja nisam znao šta mogu da očekujem od televizije i od toga da neko očekuje od tebe da napraviš autorsku emisiju. Da li to ograničava vreme?
vremenski koliko imaš za jednu emisiju? Pa pazi, moja emisija traje 35 minuta, ali ja to radim kao live. Snima se emisija, ali radim kao live da bih ja posle imao manje problema u montaži. Znaš šta to znači? Naravno, da. Dakle, ideš na 35 minuta, imamo stopove, imamo pauze i kažem, aha, ok, koliko imamo još do kraja da ubijemo 35 minuta? Kažu još 10 minuta, važi. Za 10 minuta će biti recept gotov. I sad sam se već ispraksao tako da to stvarno tako funkcioniše i da moj montažer dobija skoro pa ono sirov gotov materijal, kao to ti je to, kao samo poslaži ono kako treba. Da, naučim se. Stvarno divno raditi, onda nema šta. Zato dobije i manju platu. Naučim se, ali zato su gosti kod mene u fazonu, kako tako sad brzo? Ne razumem sad, kako će sad to brzo? Ali je priprema zapravo jednog takvog projekta najvažnija, izrazito bitna, da imaš unapred pripremljena jela koja moraju dugo da se peku, da imaš unapred pripremljenog gosta, šta treba, šta očekuješ od njega. Kako biraš goste? Goste biram... Da li mu treba da zna da kuva? Ne mora da zna da kuva. Pa pazi, kad si imaš 600 emisija, ne znam... Ne mora. Evo, Dušan je bio kod mene, on nema pojma s kuvanjem. Ali mi je bilo zanimljivo da pričam za njim. Najbolje je bilo kad me prvi put pozvao. Rekao, šta treba da kuvamo? Ne brini se, poslaću ti ja recept. Ma džaba recept ako ne znaš. Ma ne, kao da mi čisto upoznam koje ću jela da pravim. Da. Znaš šta sam... Slobo, možete mene da naučiš da kuvam? Ba naravno, kod mene može svako da dođe kuva. I svi će biti fenomenalni. Ja imam ovu kulinarsku moj seriju, bilo da... Ali... Kaže, mislim da nije siguran šta je rekao, kaže urednica. Ne znaš kako ja kuvam. Ozbiljno. Na tri serijala smo napravili prilozi o kuvanju. I znači, znaš, sjajno. Sjajno. Ubijam. Recite mi, koje je omiljeno jelo iz detinjstva? Sarma. Bećar paprikaš. Bećar paprikaš. A kako se nauči da kuvate? Dušane, ti znaš da kuvaš isto? Evo, on je dokaz da ne zna. On može da dokaže da ne zna. Koje ti je omiljeno jelo? Ajde, to rec. Kažem, sarma bila u detinjstvu i danas je ostala. Sarma, šta je loše? Ništa. Koje ste prvo jelo da učili da pravite? Rekla mi urednica, ti istinara, vi ste umrli od gladi. Prvo jelo koje smo naučili da pravimo. Meni treba neko ko zna da kuva. Ajde, slobo, slušam te. Prvo jelo koje sam naučio da pravim, pa to je, mislim, generalno, ono, ispržiš jaja i to je to, kao tu nema šta, kao skuvaš jaja ili bilo šta, jaja na hiljadu načina. Tako da je to prvo jelo, ali kasnije se to nadograđivalo prosto, znaš, kao nekako... Ali, radeći sve te emisije, shvatio sam zapravo da ljudi se uvek vraćaju na onaj basics, na osnove. Dakle, daj mi jednostavna jela, daj mi ono što volimo da pravimo, daj mi testo, daj mi slatkiše, nemoj mi avokado, nemoj mi čija semenke, nemoj... Pokušavao sam i to u svojim emisijama da proguram kao, aj kao, da vidimo nešto kao, ne znam, mus od čija semenki zajedno sa, ne znam, mangom, sa ovim, sa onim, i svi oni kažu, super, lepo, a onda, na šta ti je u stvari najbolji pokazatelj šta je dobro jelo, šta nije dobro jelo. Kad se završi blok snimanja i onda kamermani dođu i kažu, ej, daj mi da jedem, ili kao, dobro, taj smuti baš nešto. I oni su mi glavni pokazatelj toga šta je dobro. Razumiješ? Oni su glavni. A to meni pokazatelj, ovi nikad ništa ne jedu, oni poručuju da mi kuvamo. Oni poručuju. Ne, a znaš šta je u stvari najveći poraz? Kad praviš kulinarsku emisiju, skuvaš nešto, a onda ti kamermani naruči ćevape. Da. Da mi je ono kao ne. Onda znam kao, aha, dobro, ova emisija nije bila dobra. Evo, urednica Tamara to najbolje zna. Znam, dobro, uklavirila sam. Dušane, koliku važnost pridaješ trpezi porodičnoj? Da li volite neki tradicionalni, tipa neki dan kada se okupljate? Pa ja volim kada se okupi cela porodica. Doduše, kod nas je to sada malo teže, zato što svi živimo u različitim gradovima. Ali volim, eto, barem onda za te praznike, kada dođe Vaskrs, kada dođe Božić i to onda se skupimo i prosto svi taj dan provedemo zajedno. Meni je to nešto najlepše. Sećam se kad sam bio mali i dok smo svi još živjeli zajedno, prosto nedelju mi je bio baš taj običaj, nedeljni ručak, tradicija, da se nešto... Jeste, baš lepo, da. Tako je, da se nešto pojede, pa posle možeš da radiš šta hoćeš, ako hoćeš da ideš da šetaš, mada... Isključivo smo svi spavali posle toga, tako da... Da, podne na dren. Nekako bila tradicija posle ručka spavanje.
jedno za drugim kako ide. Reci mi, da li ste u nekom režimu ishrane i koliko vodite računa o svom izgledu? Slobu neću da gledam, znam već sve. Videli smo. Koliko vremena provodite ispod ogledala, na primjer? Ali to svi misle. Ja mislim da ne postoji čovjek koji jede više. Evo sad, ups, upravo to. Evo ti ga dokaz, ja jedem kao svinče. Znači, ne postoji proba da ja nisam naručio jednom ili dva puta preko prepopularnih ovih kao dostavljača. Da, da, da. Ovi dostavljači uvijek je za Slobu. Znači, bukvalno, i to me zezaju već više kao, evo, kao Slobina scena počinje, stiže mu dostava. I, znači, ja jedem kao prase. Ali i treniraš. Ali i treniram. Treniram pet puta nedeljno, ali to nije... izgovor da mogu da jedem toliko. Ja stvarno moram da se uobročim, moram da nešto uradim od sebe, pošto postajem onako. Znaš kako, usud mjuzikla jeste da ti zapravo uvek moraš da budeš u fit formi i moraš uvek da izgledaš pristojno i normalno zato što tu imaš i dosta golotinje, jer je prosto takav žanr. Imaš dosta igre, imaš dosta pokazivanja, prikazivanja itd. I onda si pokretan i lakše ti je. Pokretan si, prosto moraš da se održavaš. Došao ne ti? Pa ja nemam neki specijalan režim ishrane što se tiče toga. Ja sam samo shvatio da mlečni proizvodi generalno prave problem kada treba da se peva, jer stvara se neka sluz koja posle nije praktična za nas koji koristimo glas kao nešto što je prioritet. Mm-hmm. Tako da u tom trenutku izbegavam mlečne proizvode, ali posle... A jogurt ne piješ? Pratim. Ne. Ne? Baš sve mlečni proizvode. Sluz? Apsolutno, i mlečna čokolada i sve. Barem kod mene je takav, kod mene je takav primjer. Trčanje, to je to. Mislim da je trčanje za mene sasvim dovoljno, da. E, sad idemo na jednu tvoju pesmu pa se vraćamo nazad. Znam je ja od ranije, dobro pamtim boju usana. Za ugla stanuje, kaže skoro se doselila. U tuđe ruke laž je davno odnela. Sećam se noći kad mi je priznala. Znam te ja od ranije, sve dobro pamtim, pa i tvoj glas. Kad mi kažeš šta ti je, zašto pitam da li još ima nas. U svoje ruke srce si moje uzela. Sad još mi priznaj, da li te voli ko ja. Ja još ne sanjam i sve na svetu, dao bih samo da znam, da li te voli koja, da li te voli koja, da li te voli koja, da li te voli. Došli nazad. Ja, stvarno, ovdje, kakva nam je režija, zabavna i pozitivna. Recite mi dok smo stigli, režim i ishrane, koliko vremena provodite ispred ogledala? Tajac. Koliko je vremena? Sloba kaže više od uleta. To je takva, pa, ali pazi, mene kad vidiš ovako kao, aj kao, znaš, on kao, ali ja ispred ogledala nemam šta, ja nemam da namestim frizuru. Pa dobro, brada, malo kremice, brada, neka nešto. Kremice ne podnosim, ali bukvalno ne podnosim, ja ne stavljam ništa na lice zato što imam ono previše osjetljivu kožu i onda šta god da stavim, izađe mi 1001 bubuljica. Dakle, nemam nikakvu nega. Moja jedina nega jeste zapravo baby sapun. I to je sve što ikada koristim. Dušan gleda, ali šta Dušan ne hoćeš da kažeš? Ne, nemam šta da kažem. Mislim, šta koristiš ti?
šta dohvatim. Šta dohvatim? Pa nemam sad kao određeno da jedan šampon ili ne znam, ono, kao jednu kupku određenu ili sasvim. Pa voliš da se kao što mackaš i to neke kremice, to ništa, ne? Pa nemam potrebu za tim, ono, kao, okej mi je. Da. Reci mi, sinoć si nastupao negde? Sinoć? Gde si bio? Si imao neke nastupe ovih dana? Ne. Kada ti je bio poslednji? Poslednji nastup. Flash dance. Poslednji nastup je bio pre nedelju dana. Pre nedelju dana. A kako je tebe uticalo sad ovo sve, koliko nije bilo dugo na nastupu? Uticalo je generalno na sve izvođačke umetnosti. Ne odnosi se to samo na pevače, odnosi se i na glumce i oni isto su ljudi koji su imali svoje, da kažemo, tezge, je li tako? Baletski igrači, danseri i ostali. Generalno, ovo je najveći udar na izvođače. Da. Jer kako dođe bilo kako zaključavanje, oni ne mogu da idu. Da, njima najgore. Dobro, barem ste odmorili kao malo, pa sada... I previše. I previše, da. I previše. I zato sam rekao, pravo je čudo da smo ostali u kondiciji da se vratimo profesionalno jednom zadatku kao što je predstava. Da. Mislim, stvarno, to je meni najveće čudo u celoj ovoj pandemiji. Ja bih voljela isto da prođemo slobo. Zašto si odabrao glumu? Završio si u Novom Sadu Akademiju umetnosti. E sada, zašto si odabrao glumu? E, ti imaš u porodici neke glumce, da nam ispričaš malo? Ne, nemam. Ja sam radničko dete, ono. Od divnih roditelja Miće i Lepe, koji verovatno sad gledaju, mama mi je ono, verni pratilac. Naravno, fanovi naši roditelji. Ja sam nekako, kad sam imao 5 godina, znao da ću da budem glumac. Ja sam bukvalno, ono, kao negde na početku osnovne škole rekao sebi, okej, kad sam osvestio, želim da završim Karlovačku gimnaziju i želim da završim Akademiju umetnosti u Novom Sadu. I to se i desilo. Tim redosledom. Tim redosledom. Čale bi u fazonu, ma ne, pa gde ćeš, pa to samo kao deca poznatih, pa kako ti, pa ono. Zadesilo se u stvari da sam otišao na prijemnik kod Vide Ognjenović i bio prvi na listi. Tako da, to što pričaju da kao samo deca poznatih ili deca glumaca upisuju akademiju, to apsolutno nije istina. Evo, ja sam primjer. Živ primjer. Živ primjer, radničko dete upisalo glumu i to je to. Ali to i treba da postoji, da kažemo, kao neki filter. Ako ti nisi dovoljno rešio da se boriš protiv svega, je li tako? Da. Protiv svih poteškoća i svih prepreka koje su ti stavili, onda možda i ne treba time da se baviš. Ma naravno. Ja mislim da treba verovati u neverovatno i u nemoguće. Jer kako ćeš pomeriti granice ako baš ne veruš to? Upravo. U klasi si završio Video Gnjenović, tako? Da, da, da. I koji je neki savjet koji ti ona rekla tokom godina studiranja koji pamtiš i dan danas? Pa, Vida je moja pozorišna majka i Vida je osoba koju ja, mislim, bezrezervno volim. Ono što je Vida uradila kod nas u klasi, a kod mene u klasi su zaista bili jaki glumci, kao što je Igor Đorđević, kao što je Nada Šargin, kao što je Ivan Bosiljčić, kao što je Sena Đorović. Dakle, neki ljudi koji sada trenutno vladaju nekim pozorišnim scenama u Beogradu i televizijskim, naravno. Vida nas je naučila glumačkom životu, ono što je najbitnije. Pored toga što nas je naučila glumi i tome kako da se izražavamo na sceni, naučila nas je da u glumačkom životu ćemo biti u kontaktu sa raznim ljudima, sa raznim rediteljima, sa raznim dramaturzima, sa raznim kolegama. I naučila nas je kako da se ponašamo u različitim situacijama. Tako da smo mi odmah na početku morali i da dramatizujemo tekstove, morali smo i da režiramo sami sebi scene, morali smo da radimo sa svim i različitim kolegama da bismo iskusili različite karaktere. Da, i pronašli sebe u neku ruku. Pronašli sebe definitivno, ali kao, kažem ti, pripremila nas je za glumački život. Da nije ni malo lak i da su odnosi koje uspostavljaš sa ljudima izuzetno bitni u glumačkom svetu. Kada su te sugestije, komentari, kritike, Dušane, čije komentare, sugestije ti uvažavaš? I ko je tebi onako, da kažemo, najveća podrška i glas razuma? Pa porodica, mislim, svi krećemo od porodice, ali tako. Ipak porodica se prati od samog početka i nekako su oni najobjektivniji. Porodica je definitivno najobjektivnija. Koji savjet im pred mama uvek kaže? Koji pamtiš, šta ti kaže nešto životno?
Od početka mi uvek govorila, budi prirodan i to je to. Mislim... Dobro, ti važiš za normalnog tipa i... Pa mislim, šta drugo? Da. Znaš. Koliko sam promenila ceo taj show muzički Zvezda Granda gde si ti učestvovao iz tvoje generacije dobro, i danas? Sada je to potpuno drugačije takmičenje. Kako gledaš na to? Pa znaš kako gledam na to? To je, gledam kao na takmičenje koje samo nosi isto ime, ali nije isto i takmičenje. Ono što se značajno promenilo u odnosu na period kada sam se ja takmičio je to da danas glavnu ulogu u tom takmičenju ima žiri. A ne takmičari. Dakle, akcenat je sada na žiriju. Jer pazite, kada se završi takmičenje, koncertnu turneju ima neko od žirija. A nemaju takmičari. Recimo, u naše vreme mi smo imali turneju. Nas, sedmoro finalista, imali smo turneju po celoj Srbiji, po zemljama bivše Jugoslavije. Ili Jugoslavije, ne znam već kako akcentujete vi ovde. Jugoslavije. Okej. Okay. Tako da, prosto, eto, bili smo i u Americi, i u Kanadi, i, wow, i po Evropi, da. Tako da, prosto, mi smo jedna od poslednjih generacija koje smo bili tog takmičenja koje je bilo potpuno drugačije. Danas je to nešto sasvim drugo, gde se pevaju razno-razni žanrovi. Naravno, sve izgleda skuplje. I veći su ulozi i sami takmičari mnogo više ulažu. Ali ono što sam shvatio jeste da dolaze manje više već svi kao neki poluprofesionalci koji su već kao radni pevači u nekim bendovima ili prosto imaju neke nastupe u nekim klubovima i slično. A za vreme našeg takmičenja mi smo svi bili bar većina nas smo bili neko ko uopšte nije nikad nigde nastupao. Mislim, to su ili bile neke školske priredbe ili nešto slično, do duše. Za sebe mogu da kažem, ja sam imao tada 16 godina, nisam imao vremena da nastupam pre. Ali prosto sve je bilo drugačije. Zato kažem, danas je to takmičenje koje samo nosi ime isto, ali nije i isto takmičenje. Da, se promenilo. A isto kad si kod akcenata, obojica ste rodom iz Novog Sada i Subotice, tako? Pa me interesuje koliko nosite taj vojvođanski mentalitet koji važi, eto, kao ponašanje? Vojvođanski sindrom. Ajde, da čujem. Kako? Pa ja ni malo. Mislim, nažalost, izgubio sam ga. I nekako ja kad kažem da sam ja iz Novog Sada, iz Veternika tačnije, aha, to je jedno mesto pored Novog Sada, mene ne mogu da povežu sa Novim Sadom, karakter moj ne mogu da povežu sa Novim Sadom, način na koji vozim automobil ne mogu da povežu sa Novim Sadom. Ja kad dođem u Novi Sad, koji je moj rodni grad i koji je grad koji najbolje obožavam, što se kaže, ja to kao 30 na sat, 40 na sat, pa onda kao ako ide 60, pa ne znam što, pa ti trube. Ja ne mogu to. Ja sam navikao na ovaj beogradski način. Dušane, kako ti voziš? E, to je čemu on priča ili... Pa znaš kako, ima istine malo u tome što se tiče te vožnje. Znaš, u Beogradu je nekako dinamičniji saobraćaj. Tako da, ako hoćeš... U Beogradu nije normalan saobraćaj, da se razumem. Mislim, potpuno nije normalan. Kad neko dođe i kaže da misli zaista da ume da vozi, ja mislim da ga treba baš testirati u Beogradu. Staviš ga na Slaviju kružni tok da vidimo da li znaš da voziš. Da, e, sad da te vidim. Ajde da te vidim. Ako znaš u Beogradu, znaš tuda. Ja sam imao prijateljicu koja bukvalno nije mogla da izađe iz kružnog toka i samo je kružila i onda je stala mučenica, izašla iz kola i plakala. Ja. I onda je došla policija i kao, šta je bilo, gospođo? Ne umem da izađem. Joj, hit. Dobro, i kakav je sindrom? Znači, da, ti ne važiš, a Dušan, ti? Vojvođanski sindrom. Pa, mislim da je to jedan sindrom koji je teško zapravo opisati, jer ne odnosi se samo na jednu osobinu. Koje su to osobine? Koje se mogu nazvati vojvođanskim mentalitetom? Da. Pa mislim da je pre svega opuštenost. To je možda glavna osobina Vojvođana. Opuštenost i da kažem, neka laka vera u ispunjenje raznih čuda. Mislim da svi mi onako lako verujemo da će se neke stvari ispuniti bez pomuke. Ali
prosto tek kada shvatiš da moraš da zasučeš rukave, onda ipak je bila malo i veća muka. To je nekako meni ostalo kao neki utisak. A drugačiji su definitivno Vojvođani od sveg ostalog dela Srbije. Definitivno drugačiji. Ja volim celu Srbiju, ja sam Srboljub. Odmah da se razumemo i to je to. Ali nekako kada uđeš u Vojvodinu i kada komuniciraš sa tim ljudima, nekako... Ja se gnušam tih kao, mi smo sad Austro-Ugari, vi ste ne znam šta. Nismo, svi smo jedno, svi smo jedan narod, da se razumemo kao meni. Te podele su mi i sve vrste podela su mi užasne i odvratne. Ali nekako kod Novosađana i Vojvođana se generalno, ovih koji su starosedeoci, ne pričamo o došljacima, koji se vrlo teško privikavaju na takav način života, nekako Vojvođani su pitomi. Pitomiji su mnogo od ostatka. Eto, to je nešto što je lepota Vojvodine. Pitomost. Da. Sad kad je Dušan pričao to muka pa da se pomučiš, uvek kako nekako sazrevamo, pa eto, kroz karijeru, eto ti 16 godina polaziš u celu tu priču, ti Slobo takođe ne kriješ godine, koliko znamo. 44. Eto, znamo, svuda piše, otkud znam je da proverim. Tako je. Koji je moment, koliko ste godine imali kada ste shvatili da ste mudri, zreli, stabilni? Nikada nisam shvatio. Taj moment još uvijek nije došao. Nikada nisam to shvatio do danas. Ti baš izgledaš onako skroz na mestu zrelo. Ne znam da li nešto nagoveštavaš da će možda taj trenutak da dođe uskoro. Pa eto, možda. Kaže, mudar si, zreo si, stabilan si. Ali vidi, Vučić rešio 300.000 dinara za prvo dete. Znači, vreme je da budemo mudri, zreli i stabilni. Eto, vidiš, vreme je da krenete. Vreme, to je to. Znate što bih voljela? Da, takođe, vi ste ne eksponirate medijski, odnosno privatni život. Da li ste zaljubljeni? Da. Pa ja sam zaljubljen u život. Znala sam, znao se što reći. Evo, ako imate leksikonska pitanja koje bih vam postavila, odnosno, ja ću da započnem rečenicu, a vi je nastavite. Ujutru čim ustanem... Podignem ruletne i popijem kafu. Kažu, dobro, evo ja odmah, malo da se ispraviš i sedneš da se zbog bubice da se bolje čuješ. On je ležerno opušteno se... Bubica test 1. Ne, mislim se stvarno kukao kuće. Pa nisu ovo bubice kao na terazi. E, nije to opet, to mi. Ali ne, mi se osjećamo kod tebe, jako mi je, super mi je koncepcija kao, pazi, ona je doktorka i mi smo na psihijatrijskom kauču, razumeš? Da, ovdje sve spremno. Tako je, mi smo legli. Zalegli. Ti je umetničko ime ili pravo? Umetničko, umetničko. Aha, okej. To si tako javno da bi si čuli ili možeš i privatno da pitaš. Spavanje uvek ugasim svetlo. A to je kao, okej. Pred spavanje uvek i nažalost šaltam onaj nesrećni Instagram od koga smo svi zavisni. Skrolujem, dok me ne uspava. Da, ti ne smete da plava svetlo? Naravno da mi smeta i naravno da se ležem jako kasno, recimo u 1, 1:30, 2 ujutru i da me to užasno nervira i da je to jedna stvar koju želim da ispravim u svom životu, da koristim manje društvenih mreža, da koristim manje vremena ispred tog plavog ekrana koji nas sve uništava, od koga potiče i glavobolja i kratkovidost i šta god. To želim da ispravim. Da, istina sve. Najviše se plašim. Ljudi. Novog lockdowna. Da, bukvalno, da. Da, sebe u pojedinim trenucima, možda to. Pa dobro. Možda to. Nemam neke strahove sad, barem ne da ja znam, nisam baš bio na pravom kauču. Dupli lav. Dupli lav. Ali ovo je sebe. Ja ne verujem u horoskop. Ne, on je onda zmaj. Da. Da, da, sebe, to je ono, kao u nekim situacijama umem da budem, koliko god da sam ovako kao sve super, ali u nekim situacijama, a on je to video na probama, umem da budem vrlo dupli lav. Dupli lav, eto. Najviše volim u životu, u poslu, ne mora posao, bude život, nešto. Ma ja volim svoju porodicu, tačka, mislim, to je to. Dobro. Mislim, jeste ono kao jedna, da kažemo, floskula, ali nema od porodice, sve polazi sa porodicom, se završava ćelija društva, znači porodica na prvom mjestu, ćao zdravo. Tako je.
Kod devojaka prvo primetim... Lepo ponašanje. Oči. Oči. A, kod suprotnog pola ne podnosim... Laž. Dobro. Isto. Da. A, kako bi startovali devojku da je vidite na ulici ili u klubu? Šta, da li imate neki svoj ono kao prilaz? Dođi mi na predstavu. Aj, aj, dobro, dobro, da. Da. Gde bi najradije živjeli? Španija. Pa ja živim tu. I rado živim tu, tako da... Ja ću se ispraviti. Ja volim Srbiju i, da. Kao što sam rekao, srboljub sam. Volim svoj Beograd, volim svoj Novi Sad, ali kad bih morao da odlučim negde drugde da živim, Španija je idealno mesto za život. Da. Iz nekoliko razloga, ako mogu da objasnim, a to je klima, savršena klima španska, savršeni gradovi, savršena arhitektura, ljudi koji su prilično slični karakteru našem. Evo, Nina se slaže sa tobom. Hrana koja Zlatna je Nina. Fenomenalna. Nina, da, imate Zlatna divnu Nina. Organizatorku Ninu. Da. Ovaj, dakle, hrana koja je fenomenalna u Španiji mi apsolutno sve odgovara. Nina ide sa tobom, da znaš. Nina, dogovoreno. Koja vam je loša navika? Korišćenje previše društvenih mreža, to je jedna loša navika. Imam ih puno, mislim, svi mi imamo mnogo mana. Ovaj, sad kad bih krenuo da nabrajam, stvarno to je ono... Dušane? Gazirana pića. Gazirana pića? Baš onako u velikim količinama. Pa baš u velikim količinama. Ajoj. To mi je baš loša navika i ovaj, nažalost, ja ne mogu da budem umeren kada je to u pitanju. Dakle, ili ih pijem ili ne pijem. To je to. Da. Ne postoji zlatna sredina. Da. Znate, našto je o tebi da sada novo saznamo. A, recite nam, gde možemo da vas gledamo? Gde, znači, pozoriš na Terazijama? Evo, recimo, u petak, subotu i nedelju. Evo sad, da, sutra, prekosutra i naksutra igramo Flash Dance. Upravo smo se testirali, dakle, nadam se da smo negativni što se tiče korone. Jasno. Jer je to kao neki, uveli smo to kao standard pred predstave da moramo da se... Karta za ulazak, da. Tako da, petak, subota, nedelja, 20, i u decembru igramo 11. 12. i neki, ne znam... 21. 22. 21. 22. Karata još malo ima, tako da požurite ako želite da gledate... Čekaj, sad za vikend imamo karte? Ne postoje karte. Ne postoje? Pa ne, sve je rasprodato, tako da ovaj... E, često me pitaju, moram to da kažem, dakle, često me pitaju, e, šta je s kartama ovo ono? Prvo, mi smo glumci izvođači, nemamo veze sa blagajnom, ne znamo da li ima karata, nema karta. Ali vam jave kada je rasprodao to sve. Nemamo karata besplatnih, ne delimo ništa, ali ono što možemo da savjetujemo ljude, ako žele da dođu u pozorište na Terazijama i da uzmu karte, jeste da prate repertoar. Kada izađe repertoar na Instagramu ili na sajtu pozorište na Terazijama, tog trenutka zovu blagajnu ili online kupe karte i to je jedini način kako možete da dođete u karata. Ja karte fizički nemam. Ja sam izvođač, nemam nikakve veze s blagajnom. Nemojte mi zvati za karte. Nema ništa. Znači, ovaj vikend je rasprodat, ali možda neki sledeći, odnosno u decembru mesecu. U decembru će biti, da. Ali imamo divne naslove. Recimo, Phantom se obnavlja u decembru, igramo Dule i ja 24. 25. decembra. Igramo, ja takođe igram u predstavama Zona Zamfirova, koja će biti obnovljena januar ili februar. Igram u producentima. Sledećeg meseca igramo 26. nekog, ne znam, 18. decembra. Kada ćemo vaše naloge? Tako, igramo Mama Mia, naš veliki hit koji se igra u pozorišnoj Terazijama, Chicago. Dakle, baš puno predstava. I što se mene tiče, ako si me pitala gde mogu još da me gledaju, igraću u jednoj velikoj, jako popularnoj seriji. To treba da krenemo da snimamo 15. decembra ponovo. Gledali su me u Tri muškarca i tetka. Moje emisije na dve televizije, ajde da ne spominjemo da budemo kolegijalni, ali znaju... Ne, slobodno reći, ne. TV Doktori K1. I to je Gastromaestro emisija. Snimam novu, drugi deo sezone sad uskoro sa novim gostima. I tako. Dušane, a ti ućutao si se.
Šta da kažem sad ja? Ovo je kao ono, samo promocija, wow. Sad... Evo ovako, ne, pitala si, ja rekao. Da, bravo, bravo, bravo. Rekao, ne znam da li još završio, ali ima još nešto da radim. A ne, to je totalno si lav. Evo, sad znam da je dupli lav. Pa to je to, nema šta. Nisam spomenuo gastroglumac gde imam i ovo recepte. Pratite Slobu Stefanovića na Instagramu. Tako je. Evo ono što ja zasigurno mogu da najavim jeste sada gomila božićnih emisija koje ćemo snimati za razne televizije i to je već krenulo da se snima, već smo neke emisije snimili. Tako da pripremamo i jedan božićni koncert koji bi trebalo da se održi ovde u Beogradu. Naravno, čekamo da vidimo kakve će biti mere i da li će moći uopšte da se izvede. Tako da to je nešto što je nama najbliže i nešto što nam je najbitnije za sada. Svakako, pored Fantoma kojeg čekamo sada za 24. i 25. decembar, kojem se obojica jako radujemo. Mm-hmm. Tako da, to je to. E, dobro, momci, hvala vam puno što ste bili. Tako ideju. Timing. Idemo na jedan muzički predah. Da. Aha, dobro. Ćao, Nina. Nina, organizatorka. Momci, hvala vam puno. E, hvala tebi. Super ti je emisija. Stvarno, hvala opuštena, vam. Lepa. Hvala vam što ste došli. I pratimo vaše predstave i vaš rad u buduće. Hvala što jednom. Vidimo se.